Zdravo, dobrodošli na moj kanal. Sa mnom je danas Rudolf. U totalno drugom okruženju prepoznajete sigurno ovaj prostor. Hvala Ana što si me pozvala. Hvala tebi što si došla i što se družimo. Danas vam snimamo na mom kanalu 2 predloga novogodišnjih ukrasa. Kod Ane možete vidjeti isto 2 predloga. Vrlo jednostavni, lako se prave, materijali se lako nabavljaju, tako da mislim da ćete ove godine onako lepo okititi kada pogledate naravno ova 2 videa. Tako da ispod ću vam ostaviti link ka Aninom videu i Aninom kanalu. Da, već smo napravili ta 2 za moj kanal i mnogo su dobra, radujem se i ovima zvezdici posebno. Da, ova 2 pravimo. Znači, tako pomalo su rustični, ajde tako da kažem, ja volim taj fazon i vrlo lako se prave. I to je to. Mogu da skinem nos pa da radim? Možeš. Za ovu ovde vrećicu, ja sam je tako nazvala, mnogo mi je slatka, znači potrebna vam je juta. Jutu možete nabaviti u pržionicama kafe. Dakle, oni dobijaju kafu u ovim vrećama i to bacaju i sigurno će vam izaći u susret, tako da ako u blizini imate pržionicu kafe, pitajte. Drugo, možete nabaviti i u hobby shop radnjama, zavisi koje kako ima, ali uglavnom imaju. Dakle, ova je malo kruća pa se malo teže radi, ali mislim da je skroz slatko ispalo na kraju. Potrebna je i čipka, kupila sam je u hobby shop radnji i ja sam koristila za ovu mašnicu, ovu kariranu traku, možete šta god, kako god imate, i ako nemate ovu čipku možete iskoristiti nešto drugo, neke trakice i tako to šta imate. I potrebna je ova kugla od stiropora koju danas možete nabaviti pa svugde, ja sam je viđala i kod Kineza. Ja mislim, izvini što te prekidam, čini mi se da sam videla da Bašta ima online shop i da može da se poruči, tako da ako vam nije baš usput da skoknete do Bašte, znam da imaju na sajtu da se poruči. Da, i ove su stvarno, jeftine su ove. Ja to zovem sirovine, zato što od njih pravite dalje, može svašta da se radi. I iskoristila sam za kačenje ovaj kanap da bi se slago, eto, uz jutu. Pištolj na topli lepak sa silikonskim štapićima, kupujem, stalno me pitate, znači u kineskim radnjama, hobby shop radnjama, ima mislim i u Radi Sam, ali kod Kineza možete naći i gledajte da ima ovaj taster, da mi možete da kontrolišete. Važna stavka, pošto ja sad prvi put ga zaista fizički vidim i radim sa njim, ovako kad ispadne i onako kao pljucne pored, skine se za sekund. Nije ono, ja sam se stalno bojala da je ovo slično super lepko, u smislu ako zalepiš prste, ćao, odoše, nije divna stvar. Moj asistent, pripiši odmah dođe, makaze. sestru instrumenti. Napravimo mesta, znači treba nam kockica. Sad vidite kako to izgleda, mislim, meni se sviđa, nekako mi deluje prirodno, on ima i malo i ostataka kafe. Divno. Sad, treba nam, znači, isečemo kocku. Kod Ane komšija lepo svira klavir, uživamo. Da, ja imam baš zanimljiv komšiluk. Kako je lepo kad kod drugih pravim nered. Kad ću ja da usisam. Da. Dakle, ovu kuglicu samo stavite u sredinu i pri vrhu zavežite. Sad, ona je malo jači materijal, ali vi to tako namestite da deluje kao vrećica. I fora u tome je zašto sam ja stavila čipkicu. Zato što će ona da prekrije te neke nedostatke. Ma da, lepo je i bez toga, nije uopšte... Ne vadi mi oči što je to tako, prosto jutaj. Da. Znači, sad ćemo da vežemo. Odmah dođe sestrana. I vidite kako u društvu je mnogo lepše, tu nema šta. Tu angažujete sestru, mamu, muža, dečka, komšiju, komšinicu. Sa klavirom ili bez. Može čak i ovako da ostane. Da, ja bih možda stavila neku tanku mašnicu oko vrata. Ne, stavit ćemo mi čipku, nego mislim samo na ovaj vrh. Malo ću samo da... A da, i meni se dopada jako čupav. Vežete mašnicu od ove trake koju sam ja prepolovila da bi to bilo tanje, da bi moglo lepše da se veže. Podesite kako vam odgovara. To nam je mašnica, a da bi ovo zamaskirali tu gde smo vezivali, tu ćemo samo da zalepimo sa toplim lepkom. I onda ćeš sad u stvari da je zalepiš preko tog kao šava. Zalepiš mašnicu, jel? Mašnica. I dodat ću i čipkicu. Isto, topli lepak u pomoć.
Je lepiš sve u krug ili samo početak i kraj? Samo početak i kraj, to se fino lepo drži. Da, i sad gledaš da u stvari taj spoj bude sa suprotne strane odnosno na mašnicu, tako da se ne vidi. Kako sam pa sposobna, Ne, ovo stvarno ne može biti jednostavnije. Da, to sad može i ne mora odnosno na to da li će ga na jelku ili neće. Da, i još samo omčica za kačenje. Zalepim je isto sa toplim lepkom, samo tu negde u sredinu. Možete ovde nakačiti i neki zvončić, može i zvezdica, može čak i cimet. Znate štapić cimeta, meni to preslatko izgleda, stvarno preslatko. Da, ili možda neka zelena grančica i mislim da baš slatko izgleda. Dakle, sada pravimo ovu zvezdicu. Za nju su vam potrebni štapići neki, ja sam koristila ove zaražnjiće, tako je, i isečete ih. Proizvoljna veličina, ali da svi budu iste veličine, lako se seku, znači makazama samo malo isečeno. Da, i u odnosu na dužinu štapića manje ili veća zvezdica. Upravo to. Dakle, treba nam 5 tih štapića i spojit ćemo ih sa opet toplim lepkom. Treba nam ovaj kanap, možete koristiti šta god želite. Možete i vunicu, meni ovaj lepo izgleda, mogu biti možda i tanji, ali ok mi je skroz. Koristila sam opet za ukras ovu kariranu traku i to je to. Divati. Najteži posao, nije toliko teško, ali eto. Uklopiti zvezdicu. Uklopiti, da, zvezdicu i to zalepiti. Gdje će sad možda malo na stolu ostati, ali nema veze, skida se. A i ovaj sto ja ne mogu uopšte da to, on je opren ako te neko pita, ali prosto te neke fleke su se uhvatile i ne mogu da se skinu, tako da baš mi briga. Lepi slobodno. Malo sačekate da se topli lepak uhvati. Znači klasika, pravimo zvezdicu, ovako će da izgleda. I to nam je baza, da možemo da omotavamo kanap. Dakle, kada sve polepite, napravite zvezdicu koja ne mora biti idealna. Vidite kako je moja ispala, tako će ispasti slično. Ovaj krak mi je malo duži, ali ništa strašno. Pa okej, zašto posle ovde može da se stavi zakačkica i biće okej. Da, ovako ćemo. Dakle. Odakle? Ovde ćemo zalepiti taj početni. I to je to, i onda samo ide, sad ćete vidjeti. Malo toplog lepka. Znači, bez toplog lepka zaboravite. Bilo kakav do it yourself, definitivno. Da, definitivno. Malo se sačeka. Dobro, možemo početi i, dakle, idemo sad. Prvo ćemo sve krake umotati. To je ono kad tegle umotavaju i to na tu je foru samo malo nezgodatije u krug. I sve lepo drži, ovo smo zalepili ove štapiće. Ništa, nema bojazni da će se raspasti. Sad na sledeći krak prelazimo tako što prevučemo kanap do ovde i zalepimo ga opet malo da osiguramo. Ovde ćemo ovako zalepiti. Kad završite krake, znači sad prelazimo na telo zvezde. Sad čekaj samo sekund, pogledajte koliko je dobro i ovako. Da, ovde ako se negde malo skine, to sam trebala sad da uradim, ali sam rukom pokvarila. Samo topli lepak, opet u pomoć. Pridržite, sačekate i kao nameštene. Za svaki slučaj ovde osiguramo. Kako ćemo telo popuniti, pa samo idemo na izmenično. Ovako, kako god. Asistentu izvoli nastavi. Odmah dođe. Ček. Ja sam se iznenadila koliko je Ana vešta. Ja pravim, ona je već napravila. Pa hvala ti, ja volim stvarno ove stvari da radim. I kad sam bila mlađa, kad nisam imala relju, kad sam imala više vremena, ja sam stvarno bila ozbiljan kreativac. Ja sam svašta nešto pravila i ludo se sa tim zabavljala. Međutim, sad sam nekako malo zarđala, pa nekako imam neke one momente, pišite nam baš da li se vama to dešava. Osjećam potrebu za nekakvim kreativnim izražavanjem, a ne znam šta bih. Ali sad mislim, kad kupim ovo čudo, za lepak, pa vidi, ima da polepim celu kuću. Tako da očekujte vide. Da. Anini do it yourself sa lepkom. Pozadi ćemo samo zalepiti, jasno. Vidi kako Patrik je sad stvarno. Jasno. Kad se ovako okači, totalno je ko Patrik. Preslatko je. Dakle, isti taj kanap. Uvežete čvorić. Draž u ovome je što ne mora ništa da bude savršeno. Dakle, pravite same, uživate,
Da, i sve možete da zamenite sa nečim, kao više mi se dopada vunica, može, više mi se dopada samo roze traka, može. Ja bi naravno opet uzela srebrni sprej i preprskala ih u srebrno. Pa dobro, tako ti se i uklapa. Pa da. Evo ga. Ma divni su, bre. Evo ga, napravili smo. Nadam se da vam se dopada. Predivno. Mislim da je lako, jel da, Ana? Jeste, jako Evo, lako. Ana je sudija. I mnogo su slatki, dakle, vi pravite po svojoj želji, ali to je ta neka ideja da se brzo i lako napravi i opet da su jeftino ulaganje, ja to tako zovem. I ako budete pravili ovakve ili nešto na ovu temu, tagujte nas ili nam pošaljite fotke da vidimo. Prošle godine kad sam ja pravila neke, onda su mi djevojke posle slale, toliko sam bila srećna kad vidim. Pravi onako novogodišnji i božićni duh da proširimo. Da. Mi smo se lepo zabavile, hvala ti Ana što si me pozvala. Hvala tebi. Bilo mi je divno. Dakle, ostavit ću ispod linkove da pogledate video i kod Ane. I tako, pišite nam kako vam se sviđa i kako vam se dopada koncept. Pa, gledamo se u narednom videu. Pozdrav! Ćao!